Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rješavati zadatke iz iracionalnih jednačina. Uglavnom će biti to zadatak gdje imamo jedan koren po jednoj jednačini. U jednom zadatku će biti i dva korena. E sad, kako se rade ovi zadaci? Čim imamo ovu zagradu i ovaj koren povezane sa znakom puta i da je to jednako nuli, mi ovu jednačinu možemo da razdvojimo na dva dela. Znači, kad imate nešto se množi ovako, a puta b da je jednako nuli, to će biti jednako nuli u dva slučaja. Ili da ovo a bude jednako nuli, pa ako je a jednako nuli, kada množite 0 puta b, dobijat će se 0. Ili da bude slučaj da b bude jednako nuli, onda a množite sa nulom i to bude jednako nuli. Dakle, mora ili jedan ili drugi da bude jednak nuli. Tako i ovdje možemo ovu našu iracionalnu jednačinu da podelimo na dva dela. Dakle, prvi deo bi bio da je ovo x na kvadrat minus 4 jednako nuli, ili drugo bi bilo da je ovaj koren iz x plus 1 jednak nuli. E sad, pre nego što krenemo ovo sve da radimo, potrebno je da vidimo gdje je definisana ova naša jednačina, znači koje uslove treba da zadovoljava da bi ona bila definisana. I da bismo to uradili, morat ćemo da ovdje sve ovo što se nalazi unutar kvadratnog korena, po uslovu će to morati da bude veće ili jednako od nule, jer ne možemo da imamo koren iz nekog negativnog broja, recimo koren iz minus 5 nije definisan u skupu realnih brojeva, tako da sve ovo što je ova podkorena veličina unutar korena mora bude veće ili jednako nuli. Dakle, nama će uslov zadatka biti da ovo x plus 1 mora bude veće ili jednako od nule. Odnosno, da x bude veće ili jednako, ovo plus 1 kad prebacimo sa druge strane postaće minus 1. Dakle, sva rješenja koja budemo dobijali moraju da budu veće ili jednaka od minus 1. Ajmo sada nastavimo sa rješavanjem ovog zadatka. Rješavamo prvo ovaj deo. Prebacimo ovu četvorku sa druge strane. Imat ćemo da je x na kvadrat jednako 4. Pa sad to korenujemo, x će biti jednako plus minus koren iz 4, odnosno x će biti jednako plus minus 2. Dakle, prvo rješenje će biti minus 2, drugo rješenje će biti 2. A što dobijemo kod ovog drugog dela? Ajmo ovo da rešimo, kvadriramo da bismo izgubili ovaj koren, onda taj koren nestane. Možemo i postupno, znači koren iz x plus 1 na kvadrat jednako 0 na kvadrat. Pa ovaj koren i kvadrat se ponište, ostane samo x plus 1 da je jednako 0 na kvadrat, to je 0. Prebacimo plus jedinicu sa desne strane, to bude minus 1. Dakle, x će biti jednako minus 1 i to je, da kažemo, naše treće rešenje. E sad moramo da gledamo uslov našeg zadatka. Uslov kaže da prihvatamo sva rešenja tako da je x veći ili jednako od minus 1. Znači, ovo rešenje minus 2 odbacujemo, ne prihvatamo. Prihvatamo ovo rešenje da je x jednako 2 i da x jednako minus 1, jer ono zadovoljavaju ovaj uslov našeg zadatka. Sljedeći zadatak koji imamo, opet množi se zagrada sa jednim korenom i to treba da bude jednako nuli. Dakle, to opet se sad rastavlja na dva dela. Prvi deo je da je ta zagrada jednaka nuli ili da je taj koren jednak nuli, 3 plus 2x minus x na kvadrat jednako nuli. Sad ovdje ovu minus četvorku prebacimo sa desne strane, dobit ćemo da je x jednako 4, to je jedno rješenje našeg zadatka. A kod ovog zadatka uzmemo i kvadriramo i dobit ćemo da je to 3 plus 2x minus x na kvadrat, da je jednako nuli. Pomnožit ćemo celu jednačinu sa minus 1 da bi smo ovdje izgubili minus kod ovog člana x na kvadrat i dobit ćemo da je to x na kvadrat minus 2x minus 3 da je jednako nuli i rešavamo kvadratnu jednačinu. X1, 2 će biti jednako, minus b to će biti 2 plus minus koren iz b na kvadrat, to je minus 2 na kvadrat, minus 2 na kvadrat je 4, plus 4ac to je 4 puta 3, 12, pa kroz 2a to je 2 puta 1, odnosno 2. X1, 2 će biti jednako 2 plus minus koren iz 4 plus 12 to je 16, koren iz 16 je 4, pa kroz 2. Prvo rješenje će biti jednako 2 minus 4, to je minus 2, pa kroz 2, a drugo rješenje će biti 2 plus 4, to je 6, pa kroz 2. Prvo rješenje u ovom slučaju će biti minus 2 kroz 2, to je minus 1, a drugo rješenje je 6 kroz 2, odnosno 3. S obzirom da smo ovdje uveli da je ovo prvo rješenje, mi možemo da stavimo da je ovo, na primjer, drugo rješenje,
a da je ovo treće rešenje naše jednačine. Sad neka ćemo da prihvatamo, neka ćemo da odbacujemo, moramo prvo da vidimo naš uslov, trebalo je na početku, nego sam ja zaboravio. Dakle, opet gledamo, uslov je takav da sve ono što se nalazi unutar korena mora bude veće ili jednako od nule. Dakle, uslov je da je ovo što imate minus x na kvadrat plus 2x plus 3 mora da bude veće ili jednako od nule. E sad, ovo, mi smo rešili tu kvadratnu jednačinu i dobili nule te kvadratne jednačine. E sad moramo nacrtamo parabolu da bismo videli koje rešenja prihvatamo. Kako crtamo parabolu, s obzirom da ovdje imamo znak minus uz ovaj član x na kvadrat, crtat ćemo da parabola bude konkavna, ovako će ići, ona će seći x osu u dve tačke, te dve tačke su upravo ove dve nule što smo našli, znači prva nula je minus 1, druga nula je 3 i svuda ovde dole je negativno, znači od minus beskonačnosti do minus 1 je negativno i od 3 do plus beskonačnosti je negativno, a pozitivno je jedino između minus 1 i 3. Znači mi ćemo prihvatati sva ona rešenja x koje se nalaze između minus 1 i 3, naravno uključujući i minus 1 i 3. I kao što ovde vidimo, ako se vratimo na naše rešenja, ovo prvo rešenje da je x jednako 4 odbacujemo jer ne pripada našem domenu, nego prihvatamo jedino ova dva rešenja minus 1 i 3, pošto ona pripadaju ovom uslovu, odnosno skupu naših rešenja. Dakle, ova dva rešenja prihvatamo, drugo i treće prvo rešenje odbacujemo. Sljedeći zadatak, opet imamo množe se zagrada i koren i to je jednako nuli, znači to će biti ispunjeno u slučaju kada je ili ta zagrada jednaka nuli ili kada je taj koren jednak nuli. Ajmo sad da vidimo uslov našeg zadatka. Uslov našeg zadatka je da sve ono što se nalazi unutar korena mora da bude veći ili jednako od nule. Dakle, x minus 3 će morati da bude veći ili jednako od nule, odnosno x će morati da bude veći ili jednako od 3. Prihvatamo sva ta rešenja koja budu veća ili jednaka od 3, ostala odbacujemo. Ajmo da rešimo sad ovu nepotpunu kvadratnu jednačinu. Tu možemo da vidimo da x možemo da izvučemo kao zajedničko ispred zagrade. U zagradi će ostati x plus 5, da je jednako nuli, pa onda i to na dva dela delimo. Prvi deo će biti da nam je ovo x jednako nuli ili, a drugi deo će biti da je ova zagrada jednaka nuli, odnosno x plus 5 jednako nuli. Ovde smo već ovo rešili, to uzimamo kao prvo rešenje. Ovu peticu prebacujemo ovde sa desne strane, postaje minus 5, dakle drugo rešenje će biti da x2 jednako minus 5. I na kraju rešavamo sad i ovaj drugi deo, kvadriramo ovaj koren i dobit ćemo da je koren iz x minus 3 na kvadrat jednako 0 na kvadrat, odnosno samo x minus 3 jednako nuli. Prebacimo ovu minus 3 sa desne strane i dobijemo da je treće rešenje x jednako 3. Kada gledamo uslov, prihvatamo samo ona rešenja koja su veća ili jednaka od 3, dakle 0 nije veća ili jednaka od 3 i minus 5 nije veća ili jednaka od 3, samo prihvatamo trojku kao rešenje ove naše jednačine. Sljedeći zadatak, malo komplikovaniji, imamo dva korena koji se množe pa da je to jednako nuli, znači to će biti jednako nuli ili kada je ovaj prvi koren jednak nuli, ili kada je drugi koren jednak nuli, znači koren iz 10 minus 3x minus x na kvadrat, da je jednak nuli. Također su nama uslovi da to sve što imamo će morati unutar korena će morati bude veći ili jednako od nule. Znači prvi uslov je da ovo 7 minus x na kvadrat će morati da bude veći ili jednako od nule. Ja ću za početak to da izjednačim sa nulom, bit će 7 minus x na kvadrat da je jednako nuli, minus x na kvadrat prebacim sa druge strane, dobit će se plus x na kvadrat, dakle dobit ćemo da je 7 jednako x na kvadrat, to je x na kvadrat jednako 7, kada to korenujemo dobit će se da x jednako plus minus koren iz 7. E sad, kako bi izgledala ta kvadratna parabola ove naše kvadratne jednačine? Pa s obzirom da je uz x na kvadrat znak minus, ona će biti ovako konkavna, i seći će našu x osu u dve tačke. Prva je tačka minus koren iz 7, a druga tačka je plus koren iz 7. I sve ovo između ta dva broja će biti pozitivno, a van toga će biti negativno. To je prvi uslov. Drugi uslov je da imamo ovo 10 minus 3x minus x na kvadrat, da mora bude veći ili jednako nuli. Mi ćemo to da izjednačimo sa nulom,
i pomnožit ćemo celu jednačinu sa minus 1, kako bismo dobili da nam se pogube ovi minusevi, imaćemo da je to x na kvadrat plus 3x minus 10 da je jednako 0 i rešavamo tu kvadratnu jednačinu, znači to će biti jednako minus 3 plus minus koren iz b na kvadrat, to će biti 9 plus 4ac, to će biti 4 puta 1 puta minus 10, to će biti plus 40, pa kroz 2a, to je 2 puta 1, x1, 2 će biti jednako minus 3 plus minus koren iz 49 će biti 7, pa kroz 2. Prvo rešenje je minus 3 minus 7, to je minus 10 kroz 2, odnosno to je minus 5, a drugo rešenje ove kvadratne jednačine će biti 7 minus 3, to je 4, pa kroz 2, drugo rešenje će biti jednako 2. Sad crtamo parabolu i ovde, opet će i ta parabola biti konkavna. Zašto će biti konkavna? Pa zato što gledamo znak uz x na kvadrat i on je negativan, tako da ćemo ovde imati pozitivne vrednosti između ovih nula, između petice i dvojke. Nas zanima, kao i u prethodnom slučaju, kad je to veće ili jednako nuli, i ovde nas zanima isto kad je to veće ili jednako nuli. Onda uzmemo i nađemo presek ova dva rešenja, može na više načina, recimo možete na nekoj pravilnoj pravoj, uzmete prvo najmanja vrednost je minus 5, pa poslednje ide koren iz 7, pa je sledeća vrednost 2, pa je onda plus koren iz 7. Imate za ovaj prvi, da tu imate sva rešenja, ćemo da prihvatamo između minus koren iz 7 i plus koren iz 7, uključujući ta 2, a druga je da ćemo prihvatamo rešenja između minus 5 i 2, uključujući 5 i 2. Drugim rečima, naš taj domen, odnosno presek tih rešenja, odnosno prihvatat ćemo sva rešenja koje se nalaze između minus koren iz 7 i 2. Znači, prihvatat ćemo sva rešenja za x koje se nalaze između minus koren iz 7 i 2, uključujući samo minus 7 i 2. Idemo sada da rešimo ove kvadratne jednačine. Znači, ovo kada sada kvadriramo, dobit ćemo da je x na 7 minus x na kvadrat jednako nuli, odnosno da x na kvadrat jednako 7, x 1, 2 će biti jednako da je to plus minus koren iz 7, to smo već i našli ovde, nego ajde da se ponovim opet, ovde isto ovo kada iskvadriramo, dobit ćemo da je 10 minus 3x minus x na kvadrat jednako nuli, sad to kad nastavimo da radimo, već smo ga ovde radili, dobit ćemo nule, odnosno treće i četvrto rešenje, da su treće rešenje, aj pisat ćemo, ne mogu baš tako kao u prethodnom primjeru, treće rešenje minus 5, četvrto rešenje će biti jednako 2 i gledamo šta možemo da prihvatimo od ova četiri rešenja, pa mogu da prihvatim rešenje koje je 2 i mogu da prihvatim rešenje, aj da ga kažem da je to prvo rešenje, da je minus koren iz 7. Znači samo ta dva rešenja prihvatamo, a odbacujemo rešenje plus koren iz 7 i odbacujemo rešenje minus 5. Sljedeći zadatak, opet ovde imamo, množimo jednu zagradu sa korenom, ovde, znači to će biti jednako nuli kada je ili ta zagrada jednaka nuli, ili kada je taj koren iz x na kvadrat minus 1 kroz 2x jednak nuli, koji bi bio uslov, uslov bi bio da je ovaj ceo koren veći ili jednak od nule, pa to kad kvadriramo, to će se svede na to da je x na kvadrat minus 1 kroz 2x veći ili jednako nuli. Ajmo prvo da rešimo ovaj gornji deo, znači x na kvadrat minus 1 kad je jednak nuli, jednak je kada x na kvadrat jednako 1, odnosno kada to korenujemo, imat ćemo da x je jednako plus minus koren iz 1, odnosno to je plus minus 1. Ajmo da nastavimo kako izgleda kvadratna parabola. Izgledat će ovako, zašto? Pa zato što je koeficijent uz x na kvadrat pozitivan, pa će se ona smejati, ovde x osa, imamo nule u minus jedinici i plus jedinici, dakle, bit će pozitivan svuda ovde, od minus beskonačno do minus 1 i od 1 do plus beskonačno, a negativan samo između minus 1 i 1. Ajmo sad da vidimo kakva je situacija sa 2x, izjednačimo sa nulom, podelimo celu jednačinu sa 2, x će biti jednako 0 podeljeno sa 2, odnosno x jednako 0. Ovo je sada linearna funkcija 2x, nju ćemo crtati kao rastuću. Zašto ćemo nju crtati kao rastuću? Pa zato što je koeficijent uz x pozitivan, ovo 2x je plus 2x, ima 0 u dvojci, ovde je x osa plus beskonačno minus beskonačno, pardon, ne 0 u dvojci, nego 0 u nuli,
i dakle sve ono što je od minus beskonačnosti do nula je negativno, a od nula do plus beskonačno je pozitivno. I sad uzmemo i nacrtamo tablicu. U toj tablici ćemo smeštati ove vrednosti, dakle x na kvadrat minus 1 i smestit ćemo 2x, ovdje će biti naše konačno rešenje znaka, imat ćemo od vrednosti minus beskonačno, imat ćemo minus 1, dakle gledajte ove sve nule što smo dobili, imat ćemo minus 1, imat ćemo nulu, imat ćemo jedinicu i imat ćemo na kraju plus beskonačno. I rekli smo za x na kvadrat minus 1, znači ako gledamo ovu sliku ovde, da je ono samo negativno od minus 1 do 1, a u svim ostalim slučajima pozitivno, a 2x je negativno do 0, a od 0 pozitivno. Ovde plus i minus daje minus, plus i plus daje plus, minus i plus daje minus, plus i plus daje plus. Mi želimo da nam ovaj razlomak bude veći ili jednak od 0, pa biramo ove rešenja gde su plusevi. Dakle, naš ovaj domen koji ćemo birati jeste da rešenje bude između minus 1 i 0, unija od jedinice do plus beskonačnosti, uključujemo sve ove brojeve, minus 1 i 0 i ovu jedinicu, pa pišemo ovako uglaste zagrade, međutim postoji ovde još jedan uslov, s obzirom da mi imamo razlomačku crtu koja treba bude veća ili jednaka nuli, nikako ne sme u toj razlomačkoj crti da nam se pojavi dole ispod razlomka 0, tako da kad imate dole 2x, to 2x nikako ne sme da bude jednako nuli, a to će se desiti u slučaju kada x je jednako nuli, znači nikako x ne sme da bude jednako nuli, dakle x će morati bude različito od nule, pa nećemo ovde u naše rešenje uključivati nulu da pišemo ovako uglastu zagradu, nego ćemo staviti običnu zagradu, znači ako dobijemo nulu kao rešenje, odbacujemo. E, ajmo sada da rešavamo ove jednačine, dakle dobili smo ove zadatke x na kvadrat minus x minus 6 jednako nuli, rešavamo standardno kvadratno jednačinu, to će biti jednako 1 plus minus koren iz 1 na kvadrat, minus 4 puta a puta c, to će biti plus 6 puta 4, odnosno plus 24, pa kroz 2 puta 1, to je 2, x1, 2 će biti jednako 1 plus minus koren iz 1 plus 24, to je koren iz 25, a to je 5, pa kroz 2, x1 jednako 1 minus 5 je minus 4 pa kroz 2, drugo rešenje je 1 plus 5, to je 6 kroz 2, prvo rešenje je minus 4 kroz 2, to je minus 2, drugo rešenje je 6 kroz 2, to je 3, vidjet ćemo šta se prihvata, šta se odbacuje, ajmo sad ovo da kvadriramo, znači potrebno je da vidimo kad x na kvadrat minus 1 kroz 2x jednako nuli, možemo da pomnožimo i celu jednačinu sa 2x, pošto smo rekli možemo da množimo, jer to 2x ne sme da bude jednako nuli. To će se svesti na to da x na kvadrat minus 1 bude jednako nuli, odnosno da x na kvadrat bude jednako 1, ovu minus jedinicu kad prebacimo postaće plus 1, x će biti jednako plus minus koren iz 1, odnosno x će biti jednako plus minus 1, to je treće i četvrto rešenje naše jednačine. Ajmo da vidimo šta prihvatamo, šta odbacujemo, prihvatamo trojku, jer trojka se po uslovu nalazi između jedinici plus beskonačnosti, to može, i prihvatamo minus jedinicu i plus jedinicu, jer one pripadaju našem domenu ovde, i minus jedinica i plus jedinica pripadaju našem domenu, dakle jedina vrednost koju odbacujemo to je da ovo x1 jednako minus 2, jer ne pripada našem domenu. To je to što se tiče ovog zadatka, pozdrav!